Dobar dan, društveno spano nakje kjeđen sajdiči kanalu. Danas ćemo raditi review 0.13 Alpha Build Gates. Ajde da napravimo neki svet. Ajdemo na flat i creative, naravno. Prvo, ubacili su nam redstone, znači incredible freaking redstone. Dobro, nisu ubacili pistone, ali nema veze. Ubacili su ove lampe, ove livere, potisne ploče, dosta za sada. Ubacili su razna vrata. Ubacili su moje omiljene životinje u Minecraftu i u realnom životu. Zeke! Vidi kako su slatki. Zaista su slatki. Cool. Inače, niste više nisu ubacili, pojačali su ove knjige. Ovo vidite koliko sad više ima enchanting knjiga. Znači, wow. Imamo druge pruge. Druge pruge. Baš se rimuje. Znači, ja sam samo teo da vam kažem da je počelo. Počeo je Minecraft 0.13. Tako da, ono, wow. Inače, ne možete da pravite Wither bossa, kao što su rekli. To će biti u sledećem update-u, koliko su oni naglasili da ćemo moći da pravimo Withera i da će ubaciti pistone. A ja bih prije voleo da ne pravimo Withera, da imamo pistone i da možemo u end. To bi bilo onako baš cool, ali dobro. Inače, ne možete da otvarate chestove. U kreativnom ne možete ništa, ono što se tiče toga da radite kao i pre, a pressure plates rade ekstra, samo što će vama da baguje, pošto većini baguje kao meni, evo stavit ću ovde i ovde i bum, radi. I kad se sklonimo nas ugasi, cool, ali baš cool, moj cool. Inače, probajte da popnete, da radite liftove i to, jer verujte mi, bit će jako zanimljivo. Ja ću da vam pokažem posle tutoriale, odnosno u sledećim klipovima. Ovo je sad samo ono review, znači nisu ubacili ništa posebno sem zečeva i redstona, malo redstona, uopšte ga nije toliko, znači ništa. To bi bilo to što se tiče ovog klipa, vidimo se u sledećim klipovima, a do tada srdačan pozdrav. Bye! Bum.